Vrtoglavi rast broja zaraženih koronavirusom u prethodnom periodu doveo je do pooštravanja određenih epidemioloških mera uz svakodnevno upozorenja da je odgovornost građana u ovakvim situacijama presudna. Kada govorimo o teritoriji opštine Novi Bečej, nedavno su donete nove mere zaštite u cilju suzbijanja ove zarazne bolesti, a koje se prvenstveno odnose na skraćenje radnog vremena ugostiteljskih objekata, prodavnice i drugih maloprodajnih trgovinskih objekata, pozorišti bioskopa, izuzev apoteka, benzinskih pumpi i onih objekata koji vrše dostavu hrane, ali i na zabranu okupljanja, odnosno organizovanja manifestacija i proslava, kao i na održavanje javnih kulturno-umetničkih programa u zatvorenom prostoru. Da li su aktuelne mere dovoljne ili ih je potrebno pooštriti, pitali smo građane Novog Bečeja. Pa vidite, to je prilično kompleksno pitanje. S jedne strane, mi svakog dana imamo ozbiljan skok zaraženih ovim novim virusom, a sa druge strane činjenica je da ljudi imaju veliki otpor prema merama i prema svemu što te mere sa sobom nose. Ne znam, mišljenja sam da bi možda trebalo negde u nekom momentu i početi sa nekim pooštravanjima, jer eto koliko juče smo imali negde skoro 5000 novoinficiranih, tako da ako situacija nastavi da se pogoršava, morat ćemo i mi malo da se uozbiljimo i malo ozbiljnije to da shvatimo. Na kraju krajeva, svuda u regionu, svuda oko nas, u toku su takozvani lockdowni, države su zatvorene, uvedene su ograničenja kretanja, skupova i tako dalje. Pitanje je šta mi čekamo. Da li uopšte u ovakvim situacijama to pitanje naše dobre volje ili prosto treba biti racionalno? Ključno je biti racionalan i ključan je moment u kome će država da donese odluke kojima će činjenično da nam ograniči određene slobode, ali isto tako ako je cena tih sloboda infekcija, zaraza, bolest, u nekim slučajima čak i smrt, onda to su slobode koje se privremeno moramo odreći. Obavezno, mislimo obavezno, ko se poštuje, dobro i treba. Mislite da ovo ipak nije dovoljno, da treba da budu malo? Da bi trebalo i po ulici prođemo jedno pored drugo da se nose maske. Pa ja mislim da bi trebalo malo pooštriti, pošto vidim evo sad i ovde po gradu da se šetaju ljudi uglavnom bez maski, a ja mislim da to nije preporučljivo i da bi trebali malo ozbiljnije da shvate celu ovu situaciju. Dakle, smatrate da ovo što su do sada odlučili ipak nije dovoljno? Pa ja mislim da nije. Ja mislim da bi trebalo svi da pooštre malo mere u vezi tih nošenja maske, evo ovako i kad se šetaju po gradu iz tog razloga, što smo ipak mi tu u nekom kontaktu prilikom kretanja. Prolazi neko pre vas, možda se nakašljao, možda je nešto ostavio u vazduhu, vi ne znate, idete za njim, znači masku bi ipak trebalo poneti. Pa treba, ja svi nosim, mislim, za te lekare mi je žao, za nas. Ja imam 73 godine, čuvam se, ali ima jako bezobraznog naroda što ne nosi, na primjer na pijace kad idemo, tu se ne nosi slabo, ja stalno nosim. Dakle, vi se slažete da je bolje sprečiti nego lečiti? Jeste, da. Ja, i meni je žao ti lekara, medicinski sestara i sve. Mislim, i oni imaju porodicu, a mi smo bezobrazni, šta da vam kažem. Naša porodica. Mislim, mi uopšte, vidite kako idu. Ja sam za tim, ja sam stalno. Ja imam 24 maske. I moj sin je radio u restoran. Ja sam ju nosila, njemu kupovala te crne. On stalno masku nosio.